lepa crnka, prepoznatljivog glasa, šarmantna i duhovita, Goca je bezmalo 4 decenije prisutna na domaćoj muzičkoj sceni i zaista može da kaže da je sve te godine ispunila životom. Nikad ništa ne bi promenila, ja sam mnogo lepo živela i mnogo dobro radila, ali sam zato znala i da uživam, baš onako pravo. Rođena na domak Kraljeva, iskrena i otvorena, Goca je vrlo rano počela da peva. Iako za to baš i nije imala podršku porodice. U moji su bili protiv toga, ja sam imala strašnih problema. Kad sam završila srednju školu, tata je očekivao fakultet, čuda i tako dalje, pa je onda jurio tamo da me zaposli. Pa sam ja dobila posao čak da sam primljena da radim, pa sam ja krenula da plačem, da bi mu dokazala da mene taj posao ne interesuje, da ja ne želim da radim. Uprko svemu, uporna kakva jeste, Goca je naravno isterala svoje. I ne samo da je postala pevačica, već je to i ostala.